jeste bre ljudi, evo nas ponovo u Aca Gaming, danas ćemo igrati Headball. Igrat ćemo Headball. Ljudi, ja sam krenuo ovo da igram pre možda 2-3 dana. Connect. Znači, traži da se prijavimo na Facebook i dobit ćemo 2500 coins. I tako ljudi. A ovo neće onda, možda se vidi moja lozinka i ovo ono, tako da ne, tako. Znači ljudi, imamo 106 coinsa, imamo jedan spin obrtaj i ajmo nešto lepo za klip, ajmo lepo, nešto molim te, tako lepo, ajmo. Da, ma neću to. Kako će mi to? Na koji će mi džal? Evo. Čekam. Nije pojma sa ovo. Idemo staviti tu novo. Kako? Bre. Šta će? Masteranje su oni. Tako da. Pa vidimo što smo mi to dobili. Sve je to nešto mi. To su plavi. Nemam pojma što smo mi da što žeti. Pa gdje je to? Ono kak je rep. Ma nisu ni kačke. Nisu ni kopačke. Eto, ovo sam. Nemam pojma šta. Gdje je? Ovaj sam to. I za toliko mogu da ga prodam? Ne. Neću da ga prodam za 8000 bra. Nego ljudi ne znam kako da kopimo gameove. A sad ću. Aj kopimo. Dobre. Znači inače ljudi hoću kupiti tako kada imamo gameove, kupujemo gold, ovi coins i da ljudi skupljamo i hoću da kupim nešto dobro igrati. Igrat ćemo za nekih 5000 koji. Evo sa 4,5. Za 2500 igramo i on 2500, znači to je tako. Znači, on ima kao neki iPhone, jebe mu materija i to je to. Dalje, on je jači od nas, vidite koliko on ima ovoga. Tako da ljudi, krećemo. Znači, pokazuje da smo mi ovom. Ovo nemam pojma iz koje je zemlje. Ne, dum! Jebo sam ti mater! I gol ljudi za nas. I opet gol za nas ljudi, tako da. I opet gol za nas, ovo je neki noob koji je glup. Bum. Ti će se nas da... Dum! Jebo sam ti. Dao mi gol jedan, ali nema veze. Tako da, dali smo mi njemu. Ajmo da mu damo jedno 10 golova. I to opet gol. Da možda otvorimo onaj đavo. Ne, opet da mi dao gali. Moramo se malo boriti. Odigrat ćemo ovu jednu partiju. Pošto ne mogu da imam duži klip. Ljudi, napišite mi u komentarima da li želite da ima duži klipovi ili kraći klipovi.
I ako hoćete duži, vi napišite. Ne, ljudi. On će da nas stigne, ako nas ne pređe. A? Stigo nas je, znao sam. Da sam toliko glup. I noob. A možda me biješ kukač. Jebo sam ti mater, ja u pičku, ja. Ćelav. Ne, to ljudi, ne. Ko je stiglo? Ne, ljudi, ne smije, mora da se sad branim. Pobjeda, ljudi, idemo. Znači, pobedili smo ga, ljudi. Dobili smo pare. On je izgubio svoje pare. Znači, ne, šta sam radio? Ne, nisam htio, ne. Igramo svojim stvarima. I to, ljudi, kako me to nervira, ljudi, nervira me to. Zato što moramo, ja mislim, sada igramo još jednu partiju, joj. Ja ne bi volio da igram. Neću da igram. Neću da igram, vidite, to je dobro. Ja sam mislio da sam kliknuo da igramo još jednu partiju, ali ne. Samo jedna lopta, malo baš mi briga. Znači, ljudi, ako hoćete još da igramo headball, da na primjer igrat ćemo nešto drugo, headball igrat ćemo šta hoćete. Ako hoćete headball igrat ćemo friendly, dajte mi na primjer ako hoćete friendly. Samo mi dajte vaš ime. Dakle da nema nikoga i tražit ćemo nekog. Tražit ćemo mog brata da li je tu. Idemo. Znači ljudi, ako hoćete da igramo još headball, napišite mi u komentarima, dajte neki sub, like i share. Vidimo se u sljedeći klip. I znači ljudi, vidimo se u sljedeći klip.